E moj prijatelju, loše je, loše. Ljudi su ti loše. Nemaš sa kim da radiš. A kakav smo ti mi narod. Šta da ti kažem? Šta ti je, prijatelj? Pametan je ovaj narod, šta mu fali? Nego u posljednje vreme utihno, neki mrsovundi da prostiš, dali sebi za čast, da ga u zlo doba izbrukaju, da se narod povukao u sebe, učuto se. A sad neki bezjaci drnjaju se na sav glas, te narod je vaki, te naki, te kriv je za ovo, te za ono, a ne gledaju sebe, rođena i majka ne poljubila. A da, šta narod, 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 ko da narod nešto zna, taj narod ti misli guzicom, a ne glavom. Daj tom narodu tri obroka i dve užine, pa da vidiš. Ceo dan ima da viču, Srbija, Srbija, demokratija, živi! A istom tom narodu uskrati jednu užinu, pa da vidiš, o režim, o dole vlada, dole, kakav narod. More, što ne dođu švabe, pa da nas nauče malo šta je red i disciplina. Vidje, prijatelju, gde ti ode, da ti se nije složilo ti malina, a? Ako ti treba poradi sebe, eno tamo dole, niz vrzinu, pa desno. Okupacija, moj prijatelju, okupacija, razumeš? Vidim, ti si tako svoju kuću uredio, njom drugi vladaju, a ne ti. Ti nič šta čuješ, ni te ko šta pita. Drugo tebe nešto muče, prijatelju, a ne narod. Ne muči mene ništa.